Ovo je tetkino dete. Kad budemo ovo gledali za 5 godina, on će to da potvrdi. Je li tako, Uroš? Ti već sad to kažeš, iako ne govoriš ništa. Jeli? On će tebi da najviše voli, jel? Jeli? To rekla? To je tetkino dete. I tetka će njemu da rodi brata. Hoćeš? Hoće. Ćao! Ćao, dušo! Kaži ćao! Ja sam prava dobrica. Jesam li? Tamo mi se učini ponovo napišate hvala. Iz frižidera još da izlazi. Vidiš kume, sad sam tu napravio krinske barikade. Hoćete u sobu vas dve, a? Ne, se gledaju. To je muka. Sad si na televiziji. Anja, ukleni se. Ajde, ukleni se. Ima i Agneta. Sanja. Ajde, Ćao. Kome, kako je bio danas? Radi, Miši Bilo dobio je grip. slavski. Slavski. Zašto su ljudi došli zbog besplatnu hranu ili druženje ili besplatno piće ili... Pa, obaveza, sve to je jedna obaveza velika. Znači, sve se... Samo velike obaveza. Obaveza, prije svega. Stvarno nisi teo gosti i tako? Ne, ljudi, pitao si me za ljude, znači što su ljudi došli obavezno. Imali su obavezu, to je to. Zašto si došao momu? Gdje? Zašto si ovdje? Kad je obavezno, onda se mora, evo. Ne znaš. Besplatno piće. Ne? Reci nešto mogu. Žena, Maja pravnog zastupnika, molim. Kris. Slava se organizuje zato da bi prikupio flaše od ljudi koje onda poslije daješ tokom čitave godine. Tako je. Jel' tako? Dobro. Tako je. Zašto si ovdje? Da čestitamo porodici Siniše Bogoština Krstnožime, da se vidimo. Da. To bi bio politički korektni odgovor, šta je pravo odgovor. Apsolutno. Da jedemo, da pijemo, da se veselimo, da vidimo tebe. Evo, Rada, je li si spremna za dete? Una, vidi vama. Sad to dve, je li si spremna za jedna? Ali šta je sa taj budući muž tamo? Ali si spremna za bebe? Nisam. Imaš li strah? Imam. Što možeš ti da kažeš? Imaš li ti strah? Tamo su divne bebe, Anja i Una. Jel si dobri prijatelji? Anja? Da li je Una tvoj najbolji prijateljica? Una, da li je Anja tvoj najbolji prijateljica? A, super. Dobro si prijatelji, igra se. Una, šta smo mi radili danas? Mi smo popravili sto. Da. Ti si bila dobra pomoć, šta da kažemo, sve radimo zajedno. Ne možemo ništa sama. Uvek kaže da, kad mama kaže nešto ili pita nešto. Uvek se kaže da, mnogo ljepše od ne. Slažeš se, a? Je to dobro? Jelena Vujović. Ajmo srce. Da li si fotogenična devojka? Ja mislim da Jelena Vujović izgleda super na kameri sa ovdje. Dobro je, dobro. Dobro. A Slađa? Da. Hoćeš li mene? Ne. Dobro. Sanja? Ćao. Da li imamo šansa ja ti? Bože kume, kako to možeš da me pitaš? Samo znam. Ja sam Norvežanin. I tako. Ali mi smo imali dobre priče. Mi smo, i ovdje je Siniša i to je kraj.
Hvala na sve. Hvala svi. Doviđenja.